Jedna kula se vidi i dva zida. Da. Ostalo je palo u Dunav, klizište ga je odvuklo u Dunav. Jer ja pretpostavljam, pošto je to udaljeno sad od Dunava, tok Dunava je drugačiji bio. Pod samu kulu je išao Dunav. Pod samu tu kulu. Zato je Dunav svojim radom i erozijem i odvalio deo i... Aha, ali tamo stoji da su 3 kule bile ili 4? 4 kule. Da li se njihovo, jel su one pod One Dunavom? se nigde ne vide. Kad smo mi kao šumar sadili smo topolu dole ispod tog vinskog utvrđenja, onda kad su burgije bušile, izlazila keramika. Stvarno? I ja sam išao da skupljam, vidim, to je rimska keramika, ali sve je to izdrobljena i nije za upotrebu. Ali interesantno je da je urađen akvadukt rimski vodovod od izvora do rimskog utvrđenja. Kad su radili trase brzi pruga... To ste našli? Da, ja sam znao da ćemo tu nešto naći. Ja sam svaki dan sedio, čekao sam šta će se pojaviti. Kad su mašine zagrebale po tom sloju rimskom, ja sam brzo trčao da javim arheolozima da obustave radove. To sam čuo neku priču. I oni su to obustavili i onda su došli arheolozi i radili su 1-2 metra.